Dobar dan svima i dobrodošli na tribinu koju organizuju Južne vesti, koja nosi naziv Pristup pravdi, obaveze ili privilegija. Danas su ovde sa nama stručnjaci iz oblasti pravosuđa. Sa moje desne strane je gospodin Saša Đokić iz Osnovnog javnog tužilaštva, tužilac. Glavni odgovorni urednik Južnih vesti Predrag Blagojević. Predsednik Osnovnog suda Goran Spasić i advokat Danilo Nikolić. Pre nego što počnemo sa debatom o ovoj temi, ja bih vam samo napomenula zapravo da smo mi prethodnih nekoliko meseci, ja sam inače Marija Vučić, novinar Južnih vesti, kolega Predrag Blagojević i ja smo prethodnih nekoliko meseci radili seriju tekstova o tome kako su se završili neki sudski procesi. Praktično smo izvlačili iz naftalina neke možda zaboravljene slučajeve, šta je bilo sa određenim funkcionerima, da li su odgovarali za neka krivična dela, za neke prekršaje ili nisu i kako se sve to završilo. To je bila u stvari ideja tih tekstova i jedna od tema kojom smo se bavili, a kojom se Južne vesti inače i bave od samog osnivanja, jesu takozvane nagodbe koje brojni funkcioneri sklapaju sa tužilaštvom po zakonu o krivičnom postupku. I te nagodbe podrazumevaju mogućnost da osumnjičeni protiv koga bude podneta krivična prijava, sada ovako pojednostavljeno i plastično objašnjeno, praktično prizna ovaj krivično delo, novac recimo uplati u humanitarne svrhe i krivična prijava bude odbačena. Tako da, iako je on priznao zapravo krivično delo, da je počinio zapravo krivično delo, toga nema u njegovoj biografiji i dosijeu i to je ono što je zapravo nama novinarima u stvari cele priče interesantno, zato što javnost za takve slučajeve uglavnom ne zna i ne može da zna zato što se oni ne objavljuju, pa je jedini način da se zapravo za njih sazna, jeste upravo da se mediji na neki način dočepaju tog slučaja i da ga objave. Tako da ideja ove debate jeste da vidimo u stvari, s obzirom na to da se radi o zakonu o krivičnom postupku, o članu 283 koji se odnosi na odlaganje krivičnog gonjenja, ideja ove debate jeste da vidimo koja je zapravo ideja ove zakonske odredbe, koji je njen smisao, zašto ona postoji u zakonu, s obzirom na to da, zdravorazumski sada rečeno, mimo struke, pretpostavljam da bi ova zakonska odredba mogla da bude u nekom slučaju problematična, u smislu da bude zloupotrebljena. Da li postoji ta mogućnost, koji su benefiti ovakve zakonske odredbe, ali zapravo najbitnije gde leži mogućnost za njenu zloupotrebu i da li je moguće dopuniti ili izmeniti zakon kako bi se ta eventualna mogućnost svela na minimum. Tako da bih ja najpre zamolila Predraga Blagojevića, glavnog i odgovornog urednika Južnih vesti, da uvede u stvari sagovornike u celu ovu priču i ako bi Peđa mogao da objasniš kojim si se to slučajima bavio koji recimo najbolje ilustruje ovaj problem, i šta je u stvari sa aspekta novinarske prakse i aspekta građanske političke odgovornosti u ovoj zakonskoj odredbi, po tvojom mišljenju, ovaj problem? Hvala, Marija. Kao što je Marija i pomenula, u prethodnih nekoliko godina, znači ja sam praktično se susreo sa tom praksom 2012. odnosno 13. godine, moram da napomenem, ja nisam pravnik. I ja sam završio elektrotehničku školu, kasnije studirao na Prirodno-matematičkom fakultetu i tako da vas molim da uzmete u obzir to ukoliko ja možda nešto pogrešno budem protumačio, odnosno izveo pogrešan zaključak, da me ispravite, odnosno da jedna od ideje je zapravo i da prodiskutujem, jer ako ja kao novinar ne znam neke stvari u kojima bi trebalo da pišem, to je opet još dodatan problem. I pokušavam da koristim malo pojednostavljene neke definicije, kao što je nagodba. Znam da će, verujem da će pravnici imati primetbe zbog toga što to suviše pojednostavljujemo, ali nadam se da, javite da vidimo možda da li ja mnogo grešim o tome. Kažem, u prethodnih nekoliko godina sam izveštavao, pokušavao da saznam kada policija objavi da je protiv nekog podnela krivičnu prijavu, mislim pre svega na javne funkcionere, da se ne bi završilo samo na toj vesti podneta krivična prijava protiv bivšeg gradonačelnika ili načelnika gradske uprave, direktora javnog preduzeća, jer često ti ljudi dođu tako na stup srama, da vidimo šta se nadalje dešavalo, da li je krivica dokazana na sudu, odnosno da li je uopšte tužilaštvo prihvatilo, da li je sprovelo postupak, da li je podiglo optužnicu, šta se nadalje dešavalo.
I u tim pokušajima da saznamo dokle se stiglo sa tim, došli smo do toga da zapravo neki vrlo bitni postupci su završavali pre nego što dođu do suda i to je nešto što je mene iskreno iznenadilo iz ugla novinara, iz ugla građanina aktivnog, da neke stvari mogu, znači da se krivica na neki način rešava bez suda i bez toga da javno zna šta se tu desilo. Jer mi imamo situaciju da sudski procesi, kada slučaj dobije sudski onaj broj predmeta u sudu, vi možete preko portala suda da vidite dokle se stiglo, za kada je zakazan pretres, da li je neko podneo neki podnesak i tako dalje, da vidite presuda, da li je doneta, da li je ona postala pravosnažna, šta se dešava. I možete, kada sve to znate, da odete čak i u sud i da prisustujete suđenju. Da čujete, znači ja kao novinar mogu da prisustujem praktično bilo kom suđenju, osim ako sudija ne kaže da je suđenje zatvoreno za javnost. Da, isključenje javnosti. Da, isključenje javnosti. Međutim, u postupku pred tužilaštvom svega toga nema. Da se razumemo, ne kažem ja da je, ne želim to da kažem da je loša stvar, već samo navodim kao činjenicu. I u toj situaciji sve se svodi na to koliko je javnost zainteresovana, teško baš da će građani da zovu tužilaštvo pa da se raspituju, ili ako neko zove, to su pojedinci, a s druge strane, novinari onda, odnosno mediji, sve se svodi na to, na ulogu medija u celom tom procesu, koliko će mediji to da prate. I vrlo često kada sam ja zainteresovan za neki slučaj, pa šaljem dopise, evo gospodin Đukić zna koliko verovatno ja dosađujem, i osnovnom tužilaštvu i višem, kad im šaljem dopis i pitam dokle se stiglo tim i tim postupkom, jer imam podsjetnike u telefonu, na svaka 2-3 meseca me podsjećaju da bi trebalo to ponovo da tražim, i onda mi kaže, odgovori tužilac, da, pokrenuti postupak ili postignuta je nagodba ili šta god. I sada tu dolazimo do onoga što je za mene se pojavilo kao, da kažem, problem, što je realno moguće, bar je to moj zaključak, da javni funkcioneri kroz tu nagodbu sa tužilaštvom izbegnu suočavanje sa sudom. I zapravo oni time izbegavaju da budu osuđeni, ne kažem da bi bili, ali izbegavaju mogućnost, da im to uđe u dosije, što bi se reklo, odnosno da sutra kada budu konkurisali za, ne znam, direktorske funkcije, funkcije načelnika gradskih uprava i ko zna čega, da oni mogu da napišu da nisu osuđivani, tu je sve čisto. S druge strane, da oni mogu da budu izabrani, imamo situacije, o tome sam pisao, da ljudi budu osuđeni za korupciju, da su zaposleni nekog preko veze, opet tu moram da se ogradim, korupcija, ako ne grešim, zakonom nije baš definisan precizan termin korupcije. Pre svega tu govorimo o krivičnim delima koje se nalaze u krivičnom zakonu od člana 359 do 367, to su primanje, davanje mita, trgovina uticajem, zloupotreba službenog položaja i tako dalje. I, znači, funkcioneri koji su osuđeni za ta krivična dela ili se nagodili, pardon, za krivična dela, oni sada, javnost ne zna da su oni bili osuđeni, da su priznali da su nešto grešili, a onda ih postavljamo za odgovorna lica u javnim preduzećima, u gradskim upravama i tako dalje. I, kažem, to je jedan ozbiljan problem i stvar, ako mogu ja opet da zaključim, recimo da ja kao javni funkcioner napravim neku glupost, prekršim zakon. Poznajem javnog tužioca i kažem, jel možemo mi nekako da se nagodimo tu, pod uslovom naravno da je sve to moguće zakonski. Postignemo taj dogovor, od tog trenutka više protiv mene ne može da se vodi novi postupak, jer je taj proces već jednom okončan. I hoću da kažem da postoji mogućnost da praktično dođe onda, ako opet ne grešim, izvinite što se ovoliko obrađujem, ali trudim se da nisam ekspert u ovoj oblasti, zbog toga i želimo da razgovaramo o tome, da neko bude praktično opran i da šta god se desi kasnije ne može ponovo da se o njegovoj krivici diskutuje. Sad mi smo tu pisali, ja sam i tužiocu prosledio neke predmete, ako ne grešim, to je sve bilo u periodu do 2013. Vi ste... To je period pre nego što ste vi postali. Da, ja sam od 1. januara 2014. godine. Mislim, nije ovo ideja da se ja ograđujem i da branim tužioca, nego hoću da kažem, uglavnom se to što sam ja tada radio svelo na to da prethodno tužilaštvo je bilo prilično zatvoreno za javnost, nismo uspevali da dođemo do podataka,
Mislim, moram zaista da kritikujem prethodnog tužioca i tek intervencijama, i to čestim intervencijama Poverenika za informacije od javnog značaja, je javnost dolazila do tih podataka o radu tužilaštva. Tu su se mnogi stvari promenile, ali prosto ideja je da probamo i da smanjimo pritisak na tužioca ili pravosudni sistem tako što se javno diskutuje i informacije izlaze u javnost. To je to, mislim, probao sam u najkraćem da iznesem naše zaključke neke. A sada da vidimo ovaj sa aspekta struke, u stvari kako stoje stvari, pa bih ja pitala gospodina Đokića, s obzirom na to da je tužiloštvo instanca sa kojom se ovaj sklapaju nagodbe, ako ne grešim, ponovo se i ja ograđujem, interesuje me da li je, recimo, termin nagodba, pošto ajde da preciziramo zapravo terminološki o čemu pričamo, da li je termin nagodba koji novinari zapravo koriste adekvatan termin i da li se sporazum o odlaganju krivičnog dela zapravo priznaje izvršenje krivičnog dela? Najpre, dobar dan svima. Želim da vas pozdravim u ime Osnovnog javnog tužilaštva u Nišu i zahvalim organizatora na pozivu da učestvujem na ovoj javnoj tribini. Pre svega jedna mala ispravka, ja sam vršilac funkcije Osnovnog javnog tužioca u Nišu i na toj funkciji se nalazim počev od 1. januara 2014. godine sve do izbora novog osnovnog javnog tužioca u Nišu po konkursu za izbor javnih tužilaca koji je trenutno u toku. Obzirom na temu današnjeg skupa pristup pravdi i na reči uvodničara koji posebno apostrofiraju, kako kažete, nagodbe zaključene u tužilaštvu u prethodnom periodu, ja smatram neophodnim da vas za početak upoznam sa pravnim institutima kojima se regulisane, kako kažete, nagodbnošću, što ja nemam ništa protiv da laici tako i koriste te termine, ali bih vas najprej upoznao sa pravnim terminima, zakonskim okvirima, malim istorijatom i kako to funkcioniše u praksi i na koje probleme trenutno nailazimo u tome. Dakle, u krivičnom pravu postoje dva odstupanja od načela legaliteta i to su ovlašćenje tužioca, najpre ovlašćenje tužioca predviđeno članom 283 zakonika o krivičnom postupku, to je takozvani institut odlaganja krivičnog gonjenja, a to je dakle ovlašćenje tužilaca da može pod određenim uslovima odložiti krivično gonjenje izvršiocu krivičnog dela u slučaju njegovog pristanka i u slučaju, a kasnije ukoliko on izvrši određene obaveze, da u tom slučaju i odbaci krivičnu prijavu. Obaveze koje se mogu naložiti osumnjičenom licu, uslove najprije da se radi o krivičnom delu za koje je predviđena kazna zatvora do 5 godina ili novčana kazna, a obaveze koje osumnjičeni može prihvatiti i izvršiti su da otkloni štetnu posljedicu nastalu izvršenjem krivičnog dela ili naknadi pričinjenu štetu, da uplati određeni novčani iznos u korist humanitarne organizacije, ustanove ili fonda, da obavi društveno koristan ili humanitarni rad, da isplati zaostale rate izdržavanja, da se podvrgne psihosocijalnoj terapiji radi otklanjanja uzroka nasilničkog ponašanja, da se podvrgne tretmanu odvikavanja od upotrebe droga ili alkohola ili da ispuni obaveze po pravosnažnoj sudskoj presudi. Drugo odstupanje od načela legaliteta je načelo oportuniteta, mada se u praksi često poistovećuju oportunitet i odlaganje krivičnog gonjenja, mada nisu isti termini. I prema načelu oportuniteta tužilac je ovlašćen da ceni celishodnost pokretanja krivičnog postupka. Uslovi su za to da se radi o krivičnom delu za koje je predviđena kazna zatvora do 3 godine ili novčana kazna, da je učinilac krivičnog dela već nadoknadio štetu pričinjenu izvršenjem krivičnog dela, odnosno sprečio nastupanje nastale posljedice, i da tužilac kao treći uslov oceni da izricanje krivične sankcije ne bi bilo pravično.
U obrazloženju rešenja kojim tužilac odbacuje takvu krivičnu prijavu, posebno moraju biti obrazloženi razlozi zbog kojih je tužilac našao da izricanje krivične sankcije ne bi bilo pravično. Tu su dakle dva odstupanja od načela legaliteta i obaveze tužioca da pokreće krivični postupak kada utvrdi da ima osnova da je izvršilac zaista, da ima postoje osnove sumnje da je izvršeno krivično delo. Odlaganje krivičnog gonjenja, koje je i najčešće, uvedeno je u naše zakonodavstvo 2001. godine i počelo je da se primenjuje prema zakoniku o krivičnom postupku 2002. godine. Osnovni motiv je bio želja zakonodavca za rasterećenjem sudova i racionalizacijom pravosuđa, kao i motivom da se prihvati sveopšti trend u krivično-pravnim svetskim zakonodavstvima za pomirenjem i dogovorom učesnika krivičnog postupka i postizanjem takozvane restorativne pravde. Iz svoje prakse, obzirom da sam obavljao funkciju zamenika tužioca od 2003. godine, mogu vam reći da su tada od 2003. godine pa sve do početka 2010. godine izuzetno retki bili primjeri da je postupano, iako je zakonom već bilo predviđeno. Dakle, na punih 7 godina, pa možda se za svih 7 godina na prste obe ruke mogu izbrojati primjeri odlaganja krivičnog gonjenja u osnovnom tužilaštvu u Nišu. Razlog tome je, prema mom iskustvu, bio strah tada tužioca da primene jedan novi zakonski okvir i jedno uvreženo postupanje, praksa, da se javna tužiločka odluka donose ili u smeru progona određenog lica ili odbačaja krivične prijave, i strah tužioca od reakcije javnosti jednog nepoznatog. Znači, imate sada novo nešto gde je do sad postupano da uvek tužilac podnese optužnicu ili optužni predlog i da da uplatu, sad prema novom terminu, da da uplatu nekome u humanitarne svrhe i da odbaci krivičnu prijavu. To su razlozi, dakle, do kojih nije dolazilo. Nakon toga, 2010. godine, praktično počinje jedna kampanja za što širom republičkog tužilaštva, za što širom primjenom odlaganja krivičnog gonjenja kao pojednostavljene forme krivičnog postupka i radi izricanja alternativne krivične sankcije. U prilog tome mogu vam reći da je prethodno, prema zakonu od 2001. godine, bilo predviđeno da se može odlaganje krivičnog gonjenja sprovesti za krivična dela za koje je predviđena kazna zatvora do 3 godine i uz prethodno obavezno pozivanje oštećenog lica i uz njegovu saglasnost. Kasnijim izmenama dolazi se do toga da se odlaganje krivičnog gonjenja može sprovesti za krivična dela do 5 godina i bez saglasnosti oštećenog lica, a prethodno smo čak imali i takvu odredbu da tužilac mora pokušati odlaganje krivičnog gonjenja. Takva odredba je bila u zakonu od 2010. do 2013. godine. I samog toga vidite, dakle, da je opšte stav bio da se uslovi za primjenu odlaganja krivičnog gonjenja sve više smanjuju i pojednostavljuju, pa je dakle cilj svega toga i što veće, da se što više postupaka završi na taj način. Toliko možda u kasnijem delu da, ili sada nešto o statistici toga, ili da nešto o sporazumu o priznanju krivičnog dela, koja je treća vrsta, dakle, pravnog zakonskog okvira na osnovu kojeg se može postići nagodba, kako vi kažete, mada mogu, ipak je institut odlaganja krivičnog gonjenja popularniji, jer u tom slučaju tužilac odbacuje krivičnu prijavu i ne vodi se
negde osuđivanost, ne, nigde se ne opisuje osuđivanost lica, on praktično priznaje krivično delo, bude kažnjen alternativnom krivičnom sankcijom, a ne dolazi do njegove osuđivanosti. Prema sporazumu o priznanju krivičnog dela, ovo je uvedeno u naše pravo 2009. godine i predstavlja želju zakonodavca da što efikasnijim i pojednostavljenim postupkom osnovni cilj je dakle da se prema pismeno izraženoj volji učesnika u krivičnom postupku postupak okonča, s tim što će zauzat lice prema kome se vodi postupak biti izrečena blaža krivična sankcija. Ja se samo izvinjam što vas prekidam. Zašto se onda zove odlaganje, sad ovako treba objasniti to javnosti koja je laička, zašto se zove odlaganje krivičnog gonjenja ako nakon toga se više ne vodi nikakav krivični postupak, odnosno... Odlaganje krivičnog gonjenja je prema naredbi o odlaganju krivičnog gonjenja, ono se odlaže do izvršenja obaveze osumnjičenog lica koje tu obavezu prihvata. Znači, rok za izvršenje te obaveze je ranije bio 6 meseci, prema važećem zakonu je godinu dana. I to je jedna, znači, mogućnost za koje sam malo pre rekao, da se što više pojednostavljuje i što više da lica može da se primeniti, jer je, naravno, olakšava mu se prema roku od godinu dana. Znači, ukoliko prihvati takvu obavezu, odlaže se sve do njega. Ukoliko on ne izvrši u tom roku obavezu, postupak se dalje pokreće. Hvala vam za sada. Posle ćemo razgovarati o nekim drugim stvarima. Ja bih sada da vidimo, da damo reč gospodinu Goranu Spasiću, predsedniku Osnovnog suda. Interesuje me, gospodine Spasiću, po zakonu o krivičnom postupku, nagodbe se postižu, ispravite me ako grešim, pre nego što se podigne optužnica pa se onda odbacuje ovaj krivična prijava. Da li je moguće nagodbu postići kasnije, odnosno onog trenutka kada suđenje počne, dakle u toku suđenja? Dobar dan, sa moje strane. Hvala što ste me pozvali na ovu tribinu. Najpre da kažem da je vršilac funkcije osnovnog javnog tužioca podrobno objasnio sve ove institute. Ja se ne bih ponavljao u svom izlaganju. Vezano za oportunitet kao neki novi institut u našem krivičnom zakonodavstvu, koji je prožet idejama restorativne pravde i konsensualne pravde, kako bi se postigli u zakonskoj definiciji neki van institucionalni, odnosno neki politički ciljevi. U pogledu primene tog novog instituta, ja bih samo dao kratak osvrt na izveštaj koji sam dobio od šefa moje pisarnice krivične u pogledu kretanje predmeta koji su završeni te način što je sklopljen sporazum ranije o priznavanju krivice, sada sporazum o priznavanju krivičnog dela, tako da za period od 1.1.2014. godine do 31.12.2014. godine primljeno je 71 predmet, period od 1.1.2015. do 31.12.2015. godine primljeno 206 predmeta, dok je u period od 1.1.2015. do 30.9.2015. godine primljeno 115 predmeta i za tekuću godinu 2016, znači period od 1.1.2016. do 9.9.2016. godine primljeno je 153 predmeta. Svi ovi podaci govore da imamo tendenciju porasta sklapanja sporazuma o priznanju krivičnog dela sa javnim tužiocem. To je u okviru zakonske regulative, u okviru onoga što zakon daje mogućnosti da javni tužilac sklopi taj sporazum sa okrivljenim. Na vaše konkretno pitanje, taj sporazum je moguće zaključiti sa sudom za prethodni postupak i na prvom ročištu pred predsednikom veća kada imamo gotov sporazum. U kasnoj fazi postupka taj sporazum više nije moguće zaključiti. Ali u tom slučaju je neko osud, znači čovjek s kojim se sklapa sporazum, praktično priznaje krivično delo. Priznaje krivično delo, ali je koristio... Tako je. Da, kao redovan postupak, ali koristio te pogodnosti zakonske, vi mi spravite, pošto ste pisali veliki broj rada na tu temu, da bude sagledan kroz kaznu na taj način što je priznao izvršenje krivičnog dela, tako da je veći broj predmeta rešen na ovaj način. Ono što bi se ja sada u prvoj fazi svog javljanja vratio na i temu ove današnje
tribine, pristup pravdi, privilegije ili obaveza. Mislim da bi zakon trebao da bude jednak i da važi za sve, da nije niko iznad i izvan zakona, da svi podležemo pod zakonsku regulativu i u tom delu i mogućnosti javnih tužioca, pošto sada govorim o javnom tužioštvu iz prostog razloga što 2013. godine mi smo sa jednog mešovitog kontinentalnog sistema prešli na čisto sistem koji podsjeća neodoljivo na anglosaksonsko pravo, gde javni tužilac ima veću mogućnost, odnosno da je tada tužilačka istraga, samim tim i mogućnost da se koristi načelom oportuniteta u smislu člana 283 i 284, da ta mogućnost se koristi na zakonit način i u tom delu ono što sam ja propratio kroz svoju praksu, onda kad sam postupao kao prvostepeni sudija i sad kao rukovodac organa, mislim da je javno tužilaštvo u tom delu se striktno drži slova zakona, tako da nema odstupanja ili nekih bitnih povreda u pogledu primene navedenih instituta, odnosno oportuniteta, koji je jedno od osnovnih procesnih načela, koje uz načelo optužbe, načelo oficijalnosti, treće po tom rangu, načelo legaliteta, odnosno načelo oportuniteta, koje u teorijsko-pravnom smislu nisu kontradiktorni jedan drugom, jer imajući u vidu sve do sada objavljene teorijske radove i onako kako sam ja to video i ono što sam, prateći tu sudsku praksu i ta teorijska poimanja tog pojma, video da oportunitet zapravo bi trebao da bude uz načelo legaliteta sa određenim modalitetima kako bi se omogućio drugačiji pristup prema učiniocima krivičnog dela iz razloga koje je već javni tužilac naveo, s obzirom na to da je i cilj efikasnost krivičnog postupka u pogledu oportuniteta i postizanje nekih vaninstitucionalnih, odnosno nekih političkih ciljeva koji se žele postići ovakvim primjenom ovog instituta odlaganja krivičnog gonjenja, odnosno oportuniteta. Evo, ja bih imao za sada to postupka. Ponovno povlačim da je javni tužilac rekao ono što bih ja imao kažem, da se ne bi ponavljali, možda kolega Danilo koji je pisao bio najkompetentniji da kaže o svemu tome najviše. Hvala. Gospodine Nikoliću, ja bih sada, evo, od vas da počnemo sa, u principu, po mom ličnom mišljenju, najbitnijim pitanjem, a to je gde zapravo, koji su benefiti od ove zakonske mogućnosti, a gde leži mogućnost njene zloupotrebe? Slažem se sa tim pitanjem, ali pre toga bih rekao da sam ja ceo život proveo kao sudija i predsednik suda, pa sam onda nekim sticajem okolnosti u koje ne bih ulazio otišao u advokaturu, a od 2012. do 2014. sam bio zamjenik ministra pravde i pod mojim ingerencijama su i vršene ove izmene, pogotovo neke druge o kojima ću reći, sve u cilju povećanje efikasnosti postupka i postizanja nekih drugih ciljeva. Prvo rekao bih da mi se sviđa naslov pristup pravdi, privilegija ili obaveza. Ja sam doktorirao na krivičnom pravnom regulisanju zloupotrebe opojnih droga i tu disertaciju dopunjenu i izmenjenu objavio sam pod naslovom narkomanija, zločin ili kazna. Možda pomalo ukradeno od Dostojevskog tamo, ali nije baš isto, a jeste tako, jeste dilemično i jeste za duboko razmišljenje, ako hoćete, od filozofskog pa do onog najpraktičnijeg i najprizemnijeg kad dođete u poziciju da birate ovako nešto. Ja bih rekao ovde da moramo poći od toga da težinu kriminalne opasnosti, ili kako je to nekad pisano, ne znam, mislim da u knjigama više Nemci kažu kriminalne opasnosti, društvena opasnost krivičnih dela koja se meri i koja je osnovni kriterijum za merenje kazne koja se propisuje u zatvoru u zakonu za određeno krivično delo, čini zakonodavac. I da tu ne možemo, niti je tu treba javno mnjenje, niti sudije, niti tužioci da tako nešto ne poštuju. Dakle, sva krivična dela koja je propisana kazna zatvora do 5 godina, naravno ima onih, recimo, propisano ko se obraćajke do 4 godine bez naznačenja najmanje mere, pa možete onda umjesto nje izreći kaznu zatvora, ali imati krivičnih dela gde kaže od 3 mjeseca do 3 godine, pa ne možete novčanu kaznu izreći za krivična dela, vi studenti koji ste to propisali, ali da ne ulazimo u to.
Ja sam se bavio i slobodom izražavanja i napisao sam dve knjige tu i bavio sam se preko jedno 200 presuda sam pogledao suda u Strasburu i hoću da vam kažem ovo što Peđa govori i što stavlja akcenat kod svega ovoga, da li tu može ovaj institut da privileguje pojedine javne ličnosti. Javne ličnosti nemaju ista prava, po znacima navoda govorim neformalno nego u suštini, jer on kad se prihvati da bude javna ličnost, kad sam se prihvatio da bude zamjenik ministra pravde, onda sam ja rekao, izvolite građani, izvolite novinari i pitajte sve iz mog privatnog života. Ja sam izgubio pravo na zaštitu privatnosti kao u poređenju sa nekim anonimnim, odnosno običnim građaninom koji neće jednostavno da se bavi tim javnim funkcijama, naravno tu dolazi u obzir i direktor javnog preduzeća i tako dalje. Zašto? On je tamo u ime nas svih. On je tamo, onaj kad ode u toplanu, on je tamo u ime nas svih i mi mora da vidimo i da znamo sve to što je toliko o tome. Naravno, ovde uvek postoji jedna opasnost i mislim da mi, da ne samo opasnost, nego postoji permanentno kršenje prezumpcije nevinosti. Neću da to govorim i da se to pripisuje samo kako mi to kažemo često tabloidima ili ljudima koji su oštri u tom napadu. To čine, nažalost, i svi elektronski mediji sa nacionalnom frekvencijom, pa i javni servis. Vi imate u Švajcarskoj zakon i nema teorije da je jedan medij, bio tabloid, bilo ko drugi, napiše ime i prezime da je Danilo Nikolić izvršio to krivično delo, sve dok to pravosnažno ne bude osuđen. Mi moramo da idemo ka tamo, a ne nazad, da se vraćamo nečem drugom. Naravno, to opet ne znači da se iza prezumpcije nevinosti treba da se sakrije krivično delo i ovo, ili ono o čemu je u uvodnom izlaganju gospodin Blagojević govorio. Neko bi nešto i ovo kad su u pitanju korupcije, nisu samo ta krivična dela protiv službene dužnosti iz te glave, a to su ona krivična dela, nego su ona znatno šira i to koga interesuje može pronaći tamo iz nadležnosti najpribližnije, koje su to koruptivna dela, najpribližnije je iz nadležnosti posebnog odelenja Višeg suda u Beogradu, koja je nadležna celu teritoriju Srbije za ta koruptivna krivična dela, odnosno organizovani kriminal, ili iz tužilaštva za organizovani kriminal, pa tamo može onaj ko može da vidi. Dakle, kad su u pitanju zakonske kazne, zakon je ovde predvideo da ovaj institut može da se primeni za sva krivična dela za koja je propisana kazna zatvora do 5 godina. Svi građani su i po Ustavu i po Evropskoj konvenciji o zaštiti ljudskih prava i sloboda i po paktu Ujedinjenih nacija o pravima i slobodama potpuno jednaki pred zakonom. To što sam ja gradonačelnik grada Niša, pa je isto to učinio neko ko nije uopšte ni u novinarstvu i ni u javnoj sferi, to isto krivično delo, ne znači da ja nemam pravo na oportunitet. Ali imam pravo da se objavi da sam ja takav i građani da to podleže oceni građana prilikom izbora i oceni medija, da li je taj neko takav i da li je on takvog moralnog kalibra i kapaciteta da nas može zastupati, da mu možemo verovati, jer smo mu poverili sve poreske prihode koje idu, recimo, na nivou grada. Ja lično mislim da oportunitet nije privilegija, nisam važio za blagog sudiju i ovaj institut je prvi put u naše zakonodavstvo uveden 2002. godine. Verujte ono što je rekao tužilac, to je tako retko bilo. Do jedne duše tada mislim tužilaca da je traženi saglasnost oštećenog. Da, obavezno je bilo. Da, što je posle ocenjeno da nije i imali smo mi zahteve, kad kažem mi, mislim na one dve godine koje sam proveo u ministarstvu, zahteve međunarodne zajednice je jedna od najvećih i najžešćih primedbi je da vrlo malo primenjujemo alternativne krivične sankcije, a to je recimo rad u javnom interesu i ove druge, da se uglavnom to svodi na zatvore. Hoću da vam kažem, vi ćete naći, ili ovi ljudi koji se bave, vi ćete naći puno zemalja gde se ne izriču kazne zatvore i ne izdržavaju se klasičnog zatvora do 6 meseci. I to je u redu. Ja nekad sam bio protivnik toga, valjda sa godinama čovek menja neke stavove i ja mislim da ne može da se
postigne svrha prevencije nikakva, osim odmazde prema čoveku kako se daje kazna mesec dana, dva meseca, tri meseca i tako dalje. Ne govorim o onim interventnim, naravno, govorim u načelu. Naravno da ima i takvih slučajeva gde ne treba, ali to su krivična dela za koja se može izreći preko 6 meseci. I treba izreći, bilo da se radi o porodičnom nasilju, bilo drugo. Ne govorim recimo ovo što se sad predviđa kod prekršaja, da kod porodičnog nasilja može odmah sudija za prekršaj da ga porodiče. To je nešto drugo i nije uporedivo. Mnogo je opterećeno pravosuđe. Mnogo pravosuđe košta i državu i građane. I nisu Amerikanci slučajno izmislili sporazum priznanju krivice koji se prijavljaju, tamo primenjuju vekovima. Ima država, bio sam na tom studijskom putovanju, dok sam još studija bio ovdje iz Niša, ima država gde se 100% primenjuju sporazum i priznanju krivice. Znate zašto? Zato što možeš da dobiješ recimo novčanu kaznu u Vašingtonu, ako te uhvate da uđeš u muzej sa pištoljem i 20 metaka, to možda bude i do 100 godina. Svaki metak je posebno krivično delo, pištolj je posebno krivično delo. Ako napravite nagodbu, oduzet će vam pištolj i metke i može da bude novčana kazna. Možete da zamislite koliko su tu rasponi. Ja sam u knjizi Sporazum o priznanju krivice pisao, u Bosni je pokušan sporazum o priznanju krivice i odbrana, branilac i okrivljeni su nudili 4 godine. Tužilac prihvati, sud je odbio. To je naravno u samom slučaju. Sud ga je posle u redovnom postupku oslobodio od optužbe jer nije bilo dovoljno dokaza. Zato ja apelujem i na uvek, mada ovde imamo jedan medij, regionalni, da se svaki slučaj pogleda, on je specifičan. Nisu Rimljani džaba rekli da čujete i drugu stranu, audiatur et altera pars. Dok ne čujete obe strane, vi kao budući pravnici, obraćam se vama mladima, nikad ne donosite zaključak. Dešavalo mi se to kad sam iz ovih sudnica i iz ovog suda otišao, pa kao mlad sudija uzmem predmete, čekam jedva, čitam tužbu, optužen, što nije sad da ga odmah osudim? Pa kad čujete onu drugu stranu, onda bi ovog osudili. Verujte da bez toga da čujemo obe strane, nije moguće ovo uraditi. Mislim da je politika, ne govorim to kao političar, izašao sam potpuno iz politike, potpuno sam se pasivizirao, da znate, da je politika i kriminalno gonjenje apsolutno u pravu i ja se i sada kad gledam i sa one druge strane kao advokat, apsolutno zalažem, jer su to uglavnom tolike kazne bi i dobili. Šta smo dobili? Dobili smo da uopšte državni aparat nismo koristili i sve te resurse koji su. Dobili smo mnogo na ekonomičnosti postupka, znači ni tužioca, ni sudiju, ni da ne govorimo o zauzetosti sale. Drugo, njima smo omogućili da se bave ozbiljnijim kriminalom, ozbiljnijim krivičnim delima. I s druge strane, nije svrha krivičnog prava i zakona i kazne samo odmazda. Naprotiv, ona treba da bude najmanje odmazda. Verujte, tamo sama činjenica što ide kod tužioca, što ga saslušava, što se dogovara, što mu advokat, ako je, ja mislim da je tu najslabija karika su advokati, zašto? Zato što tu manje para će da dobiju, nema postupka, nema suđenja i tako dalje, jer se tu završi vrlo lako. Ja sam pristalica, čak sam i molio svoju dragu koleginicu Jasminu Kijurski, koja je na ovom institutu doktorirala, mislim da ima i u štampi koga to interesuje, ona je zamenik republičkog tužioca, da uzme ovu temu. Što se tiče teme, sporazum o priznanju krivice, ja sam pisao 2 knjige o toj temi i stojim vam na raspolaganju da razgovaramo. I treće bih vam rekao sad sa stanovišta advokature. Možda sam kao sudija nekad gledao i bliži bio ovom Peđinom nastupu načelnom, naravno, da li može to da se zloupotrebi. Verujte da je napravljen pravilnik takav, a o tome će govoriti tužilac Saša, da to ide svaki od tih, kad zamenik referiše prvo svom šefu, znači ne zna samo jedan, ne odlučuje šef. Šef nema konkretne predmete u većini tužilaštava, bar ovih velikih, nego zamjenici, oni referišu. Sve to ide na kolegiju. Svaka provera, da li opet, imate pravo valjda samo jednom, jer se za upisnik o oportunitetu ili odlaganju krivičnog gonjenja vodi kod republičkog tužilaštva. I sledeći put, Danilo, za laku saobraćajku ne može da se pojavi na
neće se prihvatiti oportunitet. Tako da nije, ipak je ovo rezervisano za ljude kojima se desilo jedno krivično delo sa manjom količinom kriminalne opasnosti. Pričao sam vam iz duše i verujte, nisam ništa kalkulisao, a stojim vam slobodan za bilo kakva pitanja. I vrlo se oštro odnose još uvek tužioci prema oportunitetu. Ja sada kad bi bio tužilac, vrlo bi ga opširnije prihvatao i ovo. Sve isto je. Ne ide ovo, ovo hoću da vam kažem, jedno sam od inicijatora, bilo je izuzetno teško, pa recimo Niški primjer radi, nije tako radilo, ali imaš tužilac sam osnovnog tužilaštva i imam oca, majku ili tasta, taštu nekog u gerontološki centar i onda uglavnom tamo upućujem ta sredstva. Nije to nikakva korupcija u smislu korupcije, ali jeste bilo za svi ovi drugi invalidska udruženja i svi ovi drugi što isto tako imaju potrebu za sredstvima, jer vrlo malo je sredstava da bi oni mogli da obavljaju svoju delatnost. Zato smo to centralizovali na nivou Srbije, komisija, objavljuje se konkurs, svima su dostupna ta sredstva, jedan period je Saša to važilo po volji tužioca koji je rukovodilac organa kome će biti ta sredstva upotrebna. Naravno da tu nije bilo koruptivnosti, ali je moglo da se desi da bude neko privilegovan u odnosu na nekog drugog koji ima mnogo jaču potrebu za tim. Država shvata, sve to gde se šalje država i onako bi izdvajala sredstva iz budžeta. Pa mu to dođe neka kompenzacija jer se i to vodi računa o tome koliko i šta oni finansiraju iz toga, to su njihova sredstva, polažu račune o tome kako su ta sredstva upotrebili. I ja se zalažem za što češće primjenjivanje ovog instituta, jer smo, boga mi, nikada, kao sada, a 43 godine sam u pravosuđu, nisu bili opterećeni sudovi i tužilaštva sa brojem predmeta u krivicama. To se krivice kretale po 100 predmeta, sad je to redovno gorano, ja ne znam, oko 250-300 sudije. Verujte da tu je ogromna opasnost od nastupanja zastarelosti. E, zastarelost već budi sumnju i kod oštećenog, i kod svakog od nas, i kod mene, i kod svakog. Da li je sudija učinio sve? Da li je baš dao prioritet tom predmetu koji će zastareti pa ga je mogao presuditi? A ja uglavnom mislim da je mogao sam kad je u bekstvu okrivljeni, da je uglavnom moglo da se presudi ako ništa suđenjem u osustvu, da je mogao predmeti i zastarelosti. Hoću da vam kažem da ne zastupam samo nešto što je povoljnije za okrivljene nego i ono što nije. Gospodine Nikoliću, hvala vam. Izvinite, mogu samo da... Da, naravno. Kad pričamo o ovoj temi, ono što to, tako, gospodin Nikolić, jeste pretpostavka nevinosti. Ne bi mogli ovu tematsku rubriku da završimo, da ne pričamo o pretpostavke nevinosti koja u sebi podrazumeva tri pravilna standarda, postupanje bez predubeđenja u odnosu na okrivljenog, da teret dokazivanja ne može biti na teret okrivljenog i ne dokazaju činjenicu i idu njemu u prilogu, odnosno po principu in dubio pro reo. O tome se, mislim, u sredstvima javnog informisanja malo vodi računa, ne možete objaviti informaciju da je neko oglašen krivim, dok zato nema pravosnažne presude, to ima šire reperkusije, posledice, pođite od toga kako to doživljava okolina, kako doživljava porodicu u kojoj okrivljeni živi, te sredstva javnog informisanja, pre svega mediji, moraju da budu prilično pazili kod objavljivanja tih činjenica, jer se dešava da sve to dobio neku konotaciju, imamo dokaza, neko je uhapšen, pa posle toga dođe do oslobađajuće presude. Šta mislite, da li je novčana nadoknada jedina satisfakcija koja može da mu se pruži? Mislim da ne. To je ono što je pretrpeo duševnu patnju dok je sve vreme trajao taj postupak, po meni, po mom skromnom mišljenju, ne može se novčano nadoknaditi. I u tom delu, ako imamo činjenicu da je još veliki Čezare Bekari govorio o pretpostavki nevinosti, da je se zalagao za taj princip, da taj princip mora biti uvek na prvom mestu, te dostupnost pravde i obaveze suda i sada pre svega tužilaštva koje postupaju, jer je reč o tužilaštvu koji istrazi, mora da vode računanje o zakonitosti, a i da koriste i ove procesne mogućnosti koje su date, odnosno načelo oportuniteta, na koji način su u mnogim
slučajima i prevashodno sudovi su opterećeni jer je situacija u odnosu na 2010. godinu bila stvarno, kada sam posle reforme kako je bila, koja nije predmet ovog razgovora, o čemu imam svoje mišljenje i svako od vas ima pravo na to svoje mišljenje, bila je alarmantna situacija da smo mi pojedinci, prvostepene sudije bili zaduženi 450 do 500 predmeta kada sam došao u Niš. Zamislite, dobijete 450 predmeta u radu, a istražni sudije, ako se ne varam, imali ste između 850 i 900 predmeta. Pa toliko, ne znam koliki god da ste genije, ne znam šta sve da držite u malom prstu iz procesnog zakonodavstva, neminovno se greške na toliki broj predmeta. To se je neko sagledao i došlo je do primjera ovih instituta, tako da je u nekom delu i sudije su mogli biti rasterećene i mogli da postupaju zakonito, da se izbegne ono što je najopasnije, a na što se posebno ukazuje prilikom svih konsultacija, prilikom svih analize, da ne dođe do zastarelosti predmeta. Ako sudija nije iskoristio sve mogućnosti koje mu stoje po procesu zakona na raspolaganju, pre svega da traži da se sudi u odsustvu, da javni tužilac da predlog da se donese rešenje, da mora imati branioca od trenutka donošenja rešenja da se nekom sudi u odsustvu, postoje neke objektivne okolnosti na koje mi ne možemo objektivno da utičemo, to je već neko sasvim drugo pitanje, i na koji način bi se ono što je vrlo bitno i što je najbitnije u ovom trenutku, a što se stavlja akcenat sa otvaranjem poglavlja 23, program rešavanja starih predmeta, koji mora da da rezultate kako bi to poglavlje u celosti bilo ispoštovano, pa u tom kontekstu je i primjena ovog načela oportuniteta u pogledu krivičnog gonjenja. Evo, ja bih za sad imao toliko da kažem. Hvala. Hvala puno. Peđa, malo čas ima, hteo je da prokomentariše nešto. Hteo sam prokomentarišen što se tiče načela nevinosti, odnosno pretpostavke nevinosti. To je stvar koju sad govorim isključivo o Južnim vestima i o svojoj nekoj proceni kao urednika tog medija, da se zaista uvek trudimo da naglasimo ako je neko, da li neko osumnjičen, optužen ili osuđen. Znači da bude jasno u kojoj je fazi postupak koji se protiv nekog vodi. Iskreno, mi imamo tu jednu ozbiljnu dilemu, ne bih se upuštao previše to pošto nije baš to tema, ali kada policija izda saopštenje da je priveden neko i da je protiv njega podneta krivična prijava, teško je da tu informaciju mi kao mediji ignorišemo, a da znamo da će svi ostali mediji dobiti. Mogu samo tu da znam. Da vam kažem, ja apsolutno sa gledišta medija radio bi kao vi. Ali policija uopšte nema pravo, ni zakonsko, niti pravo, nikakvo pravo nema, to je čisto reklamiranje. Policija je servis javnog tužioca. Policija ne sme to da radi, to je EPP u političke i druge svrhe. I to je nekorektno. I sa gledišta zakonitost, i to na izuzetno u Briselu, gde sam bio 10 puta za te 2 godine, izuzetno zameraju da policija to ne radi. Vi nemate nigde, sem kad je naravno uviđaj, kad je neko krivično, naravno ne govorim o tome, izvađenje neko iz reke, ubijenje, nije ubijen tog trenutka i tako dalje. Međutim, sva ta pravila, vi ćete videti koliko je to korektnije sa gledišta zakonitosti, koliko je to korektnije kad to daje tužilaštvo i koliko čak i može i nekad i da se iznudi, ali molim vas recite ono može, naravno i ni zapadni mediji nisu to, oni ne kažu Danilo Nikolić, ali će da kaže recimo tamo ako sam ja javna ličnost, čovek koji je obavljao dužnost ovo ono i locira ga. Vidjet ćete kakav odnos imate kad se to, ne daj Bože što kažu u narodu, desi nekom vašem bliskom ili vama. Neko uvati se, ne govorimo, Peđi moja žena ujutro kako ustane, prvo što je u 6 sati, to je ovo Južne vesti. I vidim da nema nikakve primjere više nego ja to. Ne govorimo to, ali imate vi raznorazne i imate Srbiju u kojoj je do pre 100 godina za čas se plaćalo životom, da ne govorimo o dvobojima i ovo, i imate uverenje, pa kaže, pisalo u novine. Srbija, ja ne znam koliko, ne smem da izađem to, ali sam negde oko izbora čitao da su velje i srednjoškolci i sve da je od biračkog tela negde oko 13-15%. Možda sam, ali je to toliko mali broj intelektualaca, verujte i sa ovom poplavom ovih privatnih fakulteta, da morate imati u vidu onda šta čini javno mnjenje, kako se ono formira i naravno, govorimo o politici, ne govorimo o medijima, nije to njihova obaveza da prenose, izveštavaju informacije, traže, istražuju i tako dalje, ali političem kako ga oblikuju uz pomoć ovakvih ili onakvih informacija.
Izvinjavam se. Ne, ništa. Ja sam pomenuo ovu situaciju i naše dileme zbog toga što, kažem, dešava se da policija pošalje saopštenje, to konkretno, sećam se da je bilo 2000, ne sećam se datum, ali kaže, uhapšen je, odnosno, kako već kaže, lišen slobode ili priveden, bivši gradonačelnik Niša M.S. 73. godište. Nema odgovornosti nikakve ako ga prenese u original. Da se štiti identitet. Ni štete, ni građansko-pravne odgovornosti, ni krivično-pravne već. Ja bih da se vratimo na temu. Ovo samo sam, Marija, da objasnim zbog čega. Kada dobijemo tu informaciju, mi objavimo da je neko uhapšen. Pritom, ne mogu da se pravim da ne znam ko je M.S. 73. godište, a gradonačelnik Niša bio. Osećam obavezu da pratim nadalje taj postupak i da vidim da li je njegova krivica dokazana ili je oslobođena od odgovornosti. Znači, to je jedan od osnovnih motiva naših, kada imamo takvu situaciju. I da kažem, nama donekle sada te informacije iz policije pomažu, da možemo, znamo da je protiv nekog podneta krivična prijava i onda pratimo taj proces, pa mogu ja da jurim osnovnog ili višeg tužioca na svaka dva meseca, pitam šta je bilo, jeste podigli optužnicu, je li oslobođeno, da li je odbačena i tako dalje, da li je odbačena prijava, ali imamo, da kažem, ovaj drugi situacije gde mi nemamo pojma da se uopšte postupak vodi. A opet, kada pogledamo datume, to su stvari koje izazivaju sumnju. I sad ja ne govorim o tome da je nešto zloupotrebljeno, u smislu da je neko imao iz institucija državnih zlu nameru, tužilaštvo, policije ili sud, već o tome da je očigledno moguće da dođe u kasnijoj fazi kao posledica toga da se pojavi neka vrsta zloupotrebe. Konkretno, evo sad imamo slučaj Jelice Velaje. Jelice Velaje je gospođa koja je bila načelnik opštinske uprave u opštini Pantelej. Ona je se nagodila sa tužilaštvom, tužilaštvo je povuklo optužnicu protiv nje. Ako sad ne grešim, u tom trenutku, to je 2013. godina, početak 2013. tada i dalje je bilo moguće da se to... U toku postupka, da. Povučena je optužnica protiv Jelice Velaje, automatski je sud morao da donese oslobađajuću presudu. Ona je platila u humanitarne svrhe 100.000 dinara. Zbog čega? Zbog toga što je, suprotno uslovima konkursa u opštini Pantelej, zasnovala radni odnos sa nekom osobom. Uslov, i sad ne samo što je preko veze što de facto primila nekog, nego je uslov bio da taj neko koga primaju mora da ima završen fakultet i to društvenog smera. Ona je primila više košarkaškog trenera, a ovde se tražilo poslove iniciranja izrade stručnih projekata, znači čoveka koji nije imao završen fakultet. Ona je priznala da je to uradila i nagodba je potpisana 4. juna. Ona je 13. jula postavljena za vršioca dužnosti načelnika gradske uprave za obrazovanje. Odnosno, tada je to bilo spojeno, ja mislim, obrazovanje, kultura i sport, nisam siguran. Hoću da kažem, imamo situaciju onda da je neko ko je priznao neko krivično delo, praktično bude odmah nagrađen. Odnosno, da javnost ne zna da je taj napravio neku grešku. Sad kažem grešku, ja teško da mogu da poveram da neko preko veze možda da bude primljena, da to nije namera nečija, ali hoću da kažem, takvih situacija može da bude puno i tu sad imamo sa poverenikom za informaciju javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, Rodoljubom Šabićem, sam nekoliko puta razgovarao o tome i na njegovu inicijativu je portal sudova morao da izbriše podatke o identitetu optuženih, čak i osuđenih. Tako da praktično mi sada ne znamo, kada imam broj predmeta, ja vidim tok, ali nisam 100% siguran da li to čak i taj bio optuženi. I niti mogu da pretražujem po imenima i prezimenima javnih funkcionera pa da vidim da li se vode postupci. Znači ide se ka toj anonimizaciji, jer i to je priča o pravu na privatnost. To je jedna od mera, moje lično mišljenje, koja šteti. Da, ali šta hoću da kažem? I sudovima šteti, i okrivljenim advokatima i tužiocima, mislim. U ovom slučaju mi imamo tužiloštvo koje radi u tom nekom delu van, mislim, nije otvoreno za javnost, i onda stvari koje se tu dese, velika je šansa da tu i ostanu. Ako bi se otvorilo to, na primer, da se sve nagodbe javno objavljuju, to bi, ne zagovaram to, ne govorim hipotetički, šta bi moglo, znači, ja razmišljam o tome kako bi moglo da se spreči da neko bude, da neko postigne dogovor sa tužiloštvom, bez obzira da li je to odlaganje krivičnog gonjenja, da li je to oportunitet, odnosno, ajde, tu bi se zadržao na te dve stvari,
ali da javno zna da je on to uradio i da sutra znamo da je Peđa Blagojević koji je priznao korupciju, da je učestvovao u korupciji, da je primio ili dao mito, da je zloupotrebio službeni položaj, znači trošio nenamenski pare građana, poreskih obveznika, da ne može sutra bude postavljen za pravobranioca ili tužioca ili gradonačelnika, ili, mislim, može, ali da je u pitanju njegov kredibilitet. Znači, ne govorim sada tu o legalitetu, nego o kredibilitetu pojedinca. U tom kontekstu, kaže, mene tu brine samo taj deo, znači ta dimenzija, što javnost zapravo i nema pojma da se Peđa Blagojević nagodio sa tužiocem za korupciju. Gospodine Đokiću, sad, apropo ovoga što je Predrag govorio, šta vi mislite o tome, da li, imajući u vidu priličnu zatvorenost postupka, odnosno da nije javan, na nivou tužilaštva, u kojoj meri su mogući pritisci na tužilaštvo i sada sa vaše svakodnevne prakse, sa kojim se to izazovima tužilaštva susreće kada je reč o ovoj temi, o sporazumima o kojima pričamo? Da, pa evo ja bih prvo malo pojasnio ovaj deo za kome je prišao, da neke stvari, na primjer, za koje vi kao javnosti niste znali, a vezao bi se baš za konkretni slučaj Velaje Jelicu, u kome sam inače ja postupao tada kao zamenik tužioca. Vidite, kao što sam malo pre započeo, taj institut odlaganja krivičnog gonjenja se menjao. Pa je u početku bila potrebna saglasnost oštećenog i u to vreme dolazilo, izbačeno je dolazilo do velikih zloupotreba. Zato što su oštećeni zahtevali prevelike sume i praktično ocenjivali. Zatim je došlo do promene, pa je moglo odlaganje krivičnog gonjenja sprovesti i u toku suđenja. I predmet Velaje Jelice je bio u prvostepenom postupku završen osuđujućom presudom, uslovnom osudom. Mi smo se tada žalili, žalio se bio i branilac i presuda je ukinuta iz procesnih razloga, vraćena na ponovno suđenje. Ja se sećam da je tada branilac praktično dao predlog za odlaganje krivičnog gonjenja, mi smo se tada konsultovali sa apelacionim tužilacom. Znam, kažem da je tada apelacioni tužilac bio zamenik republičkog tužilaca i bivši republički tužilac. I tužilac za organizovani kriminal. Da, da. Praktično, znači, lice iz tužilaštva koje kreira naše postupanje i naš rad prema drugim licima. I mi smo mu predstavili tada sve o slučaju i on je rekao, pa bolje je da plati novčanu kaznu i da taj način nekako bude kažnjena nego kasnije da dobije uslovnu osudu. Pri tome, kada je rekao da dobije uslovnu osudu, iako smo mi se žalili tada, mislio je na trenutnu kaznenu politiku. A kaznena politika takva je kod nas da se teško moglo očekivati da bi bila kažnjena zatvorskom kaznom. Iz tog razloga, dakle, ono što je pomenuo i kolega Danilo Nikolić, kaznena politika trenutno u Srbiji inače otežava zaključenje sporazuma o priznanju krivičnog dela, jer ne može se očekivati da tužilaštvo dobije po sporazumu onu kaznu koju želi, jer uvek morate napraviti ustupak neki. Ukoliko morate napraviti ustupak, a kaznena politika je onako blaga, onda vam je jasno kakve su vaše pozicije. Sada da se vratim... Mogu samo, apropo Jelice, mislim da sam propustio jedan bitan detalj. Kad sam rekao da je ona sporazum postigla 4. juna, a za načelnika postavljena 13. jula, znači mesec dana kasnije, poenta je da je ona osuđena, makar i uslovno, da ona po zakonu ne bi mogla da bude načelnik uprave, zbog toga što je uslov za načelnik uprave da nije osuđivano za krivična dela. U tom kontekstu sam hteo kažem da je s njene strane možda postojala namera da to interes, odnosno, viši. To sam hteo da kažem. To je vrlo izvesno, ali mi kao tužilaštvo ne možemo u te stvari da ulazimo. Nisam to ni želeo da optužim tužilaštvo, samo kažem šta može. Ne znamo šta će. Znam da ne optužujete, ali kažem da mi ne možemo da se u te stvari, niti je to nama bilo poznato, niti možemo da ulazimo u taj. Ono što je najbitnije, što bi vas najviše zanimalo, u vezi toga kako sprečiti. Ja mogu da vam kažem, dakle, da svi ti postupci koje ste najeli, koje ste pratili u vašem istraživanju,
su završene 2012. ili 2013. godine. Donošenjem nacionalne strategije za borbu protiv korupcije u Republici Srbije, koje je uključeno i Republičko tužiloštvo, onemogućeno je primjena odlaganja krivičnog gonjenja počev od 2014. godine za koruptivna krivična dela. Spisak koruptivnih krivičnih dela se nalazi u obaveznom uputstvu koje je dobilo tužiloštvo. To je 16 krivičnih dela, uglavnom su sva iz nadležnosti više, otprilike desetak dela iz nadležnosti osnovnog tužiloštva, ostala su iz nadležnosti višeg. Tako da počev od tada nema odlaganja krivičnog gonjenja, jer je za prema korupciji Republičko tužilaštvo po nacionalnoj strategiji proglasilo nultu toleranciju za ova krivična dela. I prema našim obaveznim uputstvima, svaku krivičnu prijavu koju dobijemo za koruptivna krivična dela, u tri primjerka dostavljamo apelacionom tužiloštvu, znači koje jedno prosleđuje Republičkom tužiloštvu, sa obaveštenjem šta je prva radnja u predmetu. Zatim se svake daje podnošenje optužnog predloga, presuda i tako dalje. Ukoliko dolazi do odbačaja krivične prijave, onda se odluka donosi u zbornom sastavu. Ovo vam govorim da mi kao hijerarhijski organ prati se, dakle, hijerarhijski sve do Republičkog tužilaštva svako postupanje po tim koruptivnim predmetima počev od 2014. godine više nije moguće da će ovi predmeti koje ste naveli, Velaje, Jelice i druge u vašim, takvo više nije moguće ove rešenje. Ali ovdje imamo, evo, posljednja dva slučaja o kojima smo mi pisali su falsifikovanje službene, tačnije tu je podignuta optužnica, pa sam pitanje moje da li je moguće, onda da li se to smatra koruptivnim falsifikovanjem službene isprave? Ne, to nije u spisku koruptivnih krivičnih dela. To je znači falsifikovanje. Ako krivično delo, ako nije javna isprava, recimo testament ili diploma ili... Ne, ovdje evo konkretno imamo predsjednika opštine Niška Banja koja je optužen da je falsifikovao dokumentaciju koja je dospela kasnije u službeni list grada Niša, ili imamo javne funkcionere, predsjednike opština koji su se nagodili za krađu struje. Hoću kažem, i to je meni... Da, to je lakše. Da. Ne, jesu lakše krivična dela, ali kad imate predsjednika opštine koje krao struju i... Mislim, ima posebnu težinu. Ima, tako je, toko... Gospodine Predraže, ali to nije, pošto sam pomalo bio i političar, ali to već nije pitanje i kritika tužilaštva i pravosuđa. Ovde je kritika politike, kako može takvu ličnost za koju se zna, a vi ste pisali... Ne, ali ne zna se. Da je posle i zna se, kako ne, vi ste pisali o toj Velaji, ja sam čitao, i ne samo vi. Je li tačno? Velaje, pisali smo nakon što je izabrano. I pisalo se predsjednik opštine Pantale i svi znaju za njegov dug od milion dinara za struju, je li tako? I ovo, sad je, da li i koja partija i kakav je njihov moral koje takve ljude prima, bira i stavlja na funkcije da nas predstavljaju kod izbornog sistema gde imamo izbornu listu, a ne biramo ljude, ne biramo Predraga i Danila i Gorana i Sašu. Proporcijalni sistem. Tako je, ali ovde smo mi slučajno saznali. Slažem se ja, a vi treba tu da kritikate, ali ja ne kažem da možda nema i nas, možda bi trebalo biti oprezniji kod tih političara, slažem se, kod javnih ličnosti, možda bi tu trebalo biti oprezniji, ali onda dolazimo na teren, da li su svi građani jednaki pred zakonom? Mi u izvršenju dela i u ovom jednaki smo, bez obzira što vi, ja sad nisam javna ličnost, a vi jeste, imate svoj portal i ovom, ali mi mora da budemo jednaki pred zakon. E, kakve su obaveze onih drugih koji nas procenjuju, da li će mene kao lošeg izabrati na neku funkcija ili ne, to je obaveza nekih drugih i uopšte javnog mnjenja i žigosanja biračkog tela, ako takve partije koja bira takve... Takve kadrove. Ja lično, recimo, nikada se ne bi založio na gradskom odboru bilo koje stranke gde bi prisustvovao za takve kadrove. Istinski. Ne govorim to sad ovde EPP ili ono, nego istinski ne bi se založio. I za mnoge se ne bi založio koji su sada, što je vjerojatno ni oni za mene. Samo što, gospodine Spasiću, da li mislite da, kao što je sada gospodin Nikolić rekao, da možda treba biti oprezni kod javnih ličnosti, kod funkcionera? Da li bi to onda značilo da zapravo pristup pravdi nije jednak za sve ukoliko bi sada političari i funkcioneri bili pod nekakvom jačom lupom pravosuđa? Ne, mislim da je zakon jednak za sve, zašto bi
pojedini bili iznad toga, a ono što je rekao gospodin Nikolić, onda je to stvar politike da jednog takvog čoveka, jer na taj način ta politička stranka koja predlaže takvog čoveka, po meni, gubi. A da li je, a sad da ne ulazimo u domen, u pogledu imuniteta, da li neko može da bude krivično gonjen dok mu se imunitet ne skida i tako dalje, ali načelno, svi smo jednaki pred zakonom. Koliko da je, to je princip. Da li vidite uopšte u ovoj zakonskoj odredbi mogućnost da ona bude zloupotrebljena, da je neko zloupotrebi da bi oprao recimo svoju biografiju? Pa sigurno da u prirodi čoveka da traži mogućnosti, što se ono kaže, da se provuče kroz zakon, ali mislim da opet se vraćamo na sam početak, mislim da zakon mora da bude jednak za sve. Tako možda meni samo da bi shvatili, pošto je počeo razgovor u tom da praktično imate predstavu kao da samo političari imaju takvu privilegiju. Evo, ja bih vam iznao otprilike statističke podatke da bi shvatili koji je obim uopšte primene odlaganja krivičnog gonjenja u 2014. godini. Za 1275 lica, za 840 je rešeno primjenom člana 283 zakonika o krivičnom postupku i za ovaj period je u korist humanitarnih organizacija uplaćen iznos od 23 miliona i 900 hiljada. Za 2015. godinu prema 1092 lica odbačeno je za 1006 i ukupan iznos uplate 27 miliona i 760 hiljada. Što znači da ipak je široka primjena i ne može se ograničiti to da je samo u okolikoj. Naravno da je javnost najviše zainteresovana za funkcionere, ali ne može se znati da oni imaju takvu privilegiju da se postupak protiv njih okonča isključivo na taj način. Najčešće krivična dela, to su te dela protiv saobraćaja, nehatna krivična dela, to je, kazne su otprilike isto kao u postupku 30.000 dinara, s tim što se, kao što smo rekli, ne vodi osuđivanost i tako da. Ima, dakle, trenutno, osim koruptivnih krivičnih dela, po uputstvu Republičkog tužilaštva, nema više ni odlaganja krivičnog gonjenja za krivično delo nasilje u porodici. Zato je zbog pojedina. I za neka krivična dela smo jednostavno onemogućeni, došao je problem jer pojavilo se da je potrebno iz razloga bezbednosti i morala oduzeti predmet krivičnog dela. Tako, na primjer, kod krivičnog dela neovlašćenog posjedovanja narkotika iz člana 246a, mora se oduzeti ta količina narkotika koja je pronađena kod izvršioca. I onda ne može se, dakle, tužilac nema ovlašćenja takva da donese rešenje prema zakonu kojemu se oduzela i onda i za ta krivična dela, znači, više se ne može odlagati krivično gonjenje i onda je sužen. Ukoliko nemamo za koruptivna, nema za nasilje u porodici i svih onih krivičnih dela da je potrebno oduzeti, tako da je praktično sužena primjena u zadnje dve godine. Ako Peđa nema neko pitanje, ja bih sada dala reč publici, koliko imate nešto da pitate. Ume ja nešto prokomentarišem. Meni se nekako čini ovde da svako gleda malo stvari iz svoje pozicije, pozicije novinara, pozicije sudi i tako dalje. Pa ja bih volao tu neku, ajde kažemo, ako možemo neko pomirenje između toga. Znači, Peđu interesuje da li postoji stvari mogućnost zloupotrebe nekog procesnih instituta i nekako mi se čini da je kolega Saša, dakle, dao odgovor na to pitanje, da je naš zakonodavac upravo od 2014. godine uvođenjem zabranom ovih koruptivnih krivičnih dela da se slaba mogućnost, dakle, da bude sporazum vezano za takvo krivično delo, upravo otklanja ta mogućnost te. To znači da i naša država prati realnost i onda tako otprilike i reaguje. Tako da mi se čini da eto i država u stvari je zainteresovana, dakle, za ta pitanja mogućnosti zloupotrebe i
u skladu, dakle, sa tim nekim, sa tom realnošću i gdje reagira. Dakle, eto, samo bi to komentarno. Ima narod naš jednu izreku koja kaže ovca drugačije paseka zna da je vuk gleda. Mislim, ja ne bih komentarisao previše to, nego to su mi često pominjale neke starije kolege kad govorimo o transparentnosti u radu javnih vlasti. I u ovom kontekstu ja samo mislim da se zloupotrebe, inače, znači korupcija inače, da se smanjuje, ne mora toliko represijom koliko povećanjem transparentnosti u radu javnih institucija. Jer kada javni funkcioneri znaju da su pod lupom javnosti... Upravo i da je, to ulogi medija. Tako je. I to hoću da kažem, razmišljam o tome u kojoj meri je moguće. Znači, zloupotrebe ne moramo sprečavati samo tim nekim pravnim instrumentima koji kažu zabranjeno je postigati nagodbe za krivična dela koje se tiču korupcije, već jednostavno definisati i da se prosto neke stvari moraju, da se postigne neki veći nivo javnosti u radu. I sada razmišljam naglas o tome šta bi to moglo da bude. A da se... Ali ste rekli da ranije ste imali sa tužilaštvom, da kažem, ajde, niži nivo saradnje. A ja ne znam da li... Viši nivo, tako da to ide u prilog upravo te transparentnosti. Jeste. Sad saradnje među medija, mislim da je neophodno. A mislim da nije su problem Južne Vesti ili Politike ili Danas u Srbiji, tako te pristojne, da kažem, ti pristojni mediji u Srbiji su problem ovi tabloidine. Svašta objavio, ali ovdje je bilo reč o pretpostavci nevinosti, ona se krši, mislim, ono, samo dovoljno da uzmete jedan tabloidni medij koji god, nećem da navodim imena, pa vidite koliko oni to na dnevnoj bazi ili ove kršu. Evo, ko će... Zamerite nekom i da taj neko ima 100 evra i možda budeš tamo kaže, a šta ćeš, šta hoćeš da mu napišemo? Da, hoćeš seksualne devijacije, da hoćeš ovaj... Ne, hoću da... Ovi mediji vode računa, čini mi se više... To je istinski tako. Ne, ja hoću da kažem da bojim se... Bojim se mali broj. Bojim se da se mnoge stvari... Imamo napredak mi sad popriličani u komunikaciji sa policijskom upravom, koji nismo imali do dolaska načelnika. Ne ovog, prethodnog. Ali, hoću da kažem... Da se društvo razvije. Ne, ali mene plaši tu da to često zavisi od pojedinca, od volje pojedinca, a ne od toga da postoji sistemsko rešenje. I u ovom slučaju možda mi sad, evo... To je peđa pogodak u centar. I ja razmišljam iz ugla građanina, o sistemskim rešenjima, jer, evo, sad to je pitanje moje, da li je moguće, na primer, da se vodi postupak protiv javnog funkcionera, a da institucija u kojoj on radi, obavlja funkciju, ne zna za to. Govorimo, evo, ne mora tu da bude, neka bude to, eto, falsifikovanje službene isprave. Hoću da kažem da je moguće onda da praktično taj čovjek nastavi da radi taj posao, da mi ne znamo, čak imamo zakon o javnim preduzećima koji kaže da ne sme neko protiv koga je podignuta optužnica u javnim preduzećima, mora da bude suspendovan, ako je u pitanju direktor. Osnivač mora da ga suspenduje, a za to planu, na primjer, kada smo im pisali o tome, tužilaštvo podiglo optužnicu, a osnivač kaže, ali mi ne znamo ništa o tom, nismo obavešteni, i onda, kako kažem, mi ne možemo da ga suspendujemo. Mislim, nema veze sa nagodbom, ovo je druga jedna stvar, ali hoću da kažem, i tu je neki nivo transparentnosti potreban, prosto da bi mogu uopšte se primeni naredni neki institut. I u ovom slučaju prosto razmišljam kako bi bilo da se za određena krivična dela, kada se postignu nagodbe, da postoji neka možda javno dostupna baza ili, eto, ne znam, ovo je pitanje moje naglas razmišljanje i pitanje je i za tužioce i za sud. Pomenuto je da postoji, to sam čuo ja, da postoji baza funkcionera, baza, kako se zove, oni koji su postigli nagodbe, ako sam dobro razumio. Da li to funkcioniše zaista? Funkcioniše zaista. Ne može da se dobije povratno, ne može da... to je pitanje, ja shvatam da ne može dok ne dobije, ali da li je moguće da dobije informaciju da nije? Ne, sigurno ne. Da, ali eto šta je bilo... Zato je centralizovano na nivou Republike. Da bi se vozio... To je bilo katastrofa, da bi smo bili Nikaragva. Da, ali da nije bila ustrojena u potpunosti sve do pre godinu i po dana. Sad je ustrojena i vodi se centralno i dok ne dobije
mi se prvo obratimo Republičkom tužilaštvu, da li prolazi kroz centralni registar lica prema kojima je primenjeno. Ukoliko ne dobijemo da je već primenjivano, onda nema odlaganja krivičnog gonjenja, znate. Ali imali smo situacije ranije da smo znali da je prema nekom licu i primenjeno, kada pošaljete dopis, vrati vam se da nije. Znači, ali, nije bilo dobre evidencije. Da, nije bilo dobre evidencije. Sad je istinski urađeno to. Da. Što se tiče toga, što je sud i tužilaštvo nemaju obavezu da obaveštavaju organizaciju gde je svaki osumnjičeni zaposlen, ne možete izdvojiti ni javne funkcionere od drugih lica. A koliko bi postojala takva obaveza, onda bi sud i tužilaštvo morali za svakog osumnjičenog i protiv koga se vodi postupak da obaveštavaju njegovu radnu organizaciju gde je zaposlen. A evo, imali ste i poslednji slučaj za direktorku škole gde je obavešteno da se vodi postupak i to upravo učinjeno na mestu na kome je zaposlena, pa nije suspendovana. Tako da tu treba tražiti razloge i u toj školi. Tako. Hvala, imali još pitanja? Ja imam mali komentar, da kažem da se ovakve situacije ne rešavaju samo kod nas. Evo, jedan primer, imate situaciju da su, zahvaljujući nekim lošim procenama ili možda pohlepi američke banke da zbore svetsku finansijsku krizu koju je danas oštećenu, platile su novčane kazne nekoliko milijardi dolara, ali niko nije odgovarao za krizu koja je potresla još uvijek treća. A na vodu su da mi ne pobegne, Kol, kao kancelar, Kol ujedinite, je platio 1 000 000 maraka novčanu kaznu za korupciju od 17 000 000 maraka za stranku. To je bila koja, ako računamo pola, znači 8,5 000 000 evra kad je nestajala marka, a pretvarala se u evro. Tako da ima toga i to je vlada donela odluku da se zaključi taj sporazum priznanju krivice zbog njegovih. Baš hoću da vam kažem, to nije nikakav specijalitet. Neuporedivo je bolja situacija, zahvaljujući pre svega medijima, nego je nekad bilo. Mislim na celu Srbiju, ne mislim samo na Niš, verujte da je ovo. A politika, političke stranke i ovo, vi vidite jednu, prvo ako gledate, vi ste mladi ljudi, pa verovatno malo gledate, ali pogledajte ponekad Skupštinu, nemam ja ništa protiv kritike, naprotiv, ali imam način na koji je kritika. Ne možete takvim pojmovima i takvom retorikom zagaditi javnu reč u Srbiji, koju je, nažalost, znamo svi ko je akter i ko je njen izvor, i kao pojedinac i ovo, jer time uništavamo moral, sve vrste morala. Mi ako uništimo i porodični moral, mi ne znam šta ćemo da tražimo. Sve ćemo mi nadoknaditi materijalna bogatstva ovo ono. Ali moral, ne znam kako, ako to izgubimo i kao i moral patriotizma ili kako god hoće, 1000 morala ima možda i stari modus, on je sam jedan, ali vrsta i tako dalje tu. Možda uloga medija treba da bude... A ne vodi se računa o opštem interesu, o javnom interesu, ja nekad mislim da mi postoji li jedno jedino pitanje, mladi ljudi, vi ćete da živite u ovoj zemlji, Bogu hvala, jedno jedino pitanje u kome mi kao Srbi imamo konsenzus. Aj kažem, tu i to nećemo da napadamo. Imate u Americi, na tome je opstala, postala i velika sila i teroriše, i od kad je uništen Varšavski pakt, mi više nemamo ni njihovu tu pravednost koju smo nekad težili, govorim u ime nas starih generacija, nešto sasvim drugo, ali... Još neko pitanje? Govorite se. Samo, apropo komentara, uloga medija svakako jeste. I po meni bi mediji... Uloga medija treba da bude malo predstavljanje pozitivnih primjera. A kada pričamo o tom nekom javnom moralu... Neće ti čitaj niko. Ja tako pričam. Previše nije. Mislim da štampa ne. Ima. Radi se o tome da, mislim, s jedne strane, gledajući definiciju, javne institucije su tu da bi služile narodu, da bi služile građanima, odnosno branile javni interes. Bez obzira da li je u pitanju vodovod,
pozorište Lutaka ili sud. Znači, tu su svi oni zbog građana. Znači, zbog... Tako je. Mediji, tako je. Medijima to jeste jedan od ciljeva, po nekoj definiciji. Međutim, u realnosti, mislim da interes vlasnika tu često bude nešto drugo. Da to bude zapravo materijalni interes. Da ne kažem novac. To i tu da treba... Da nije baš legitimno. Ne, legitimno s te strane, hoću da kažem da iz mogućeg kao građanina u većoj meri očekujem odbranu javnog interesa od strane institucije nego od strane medija. Absolut. Iako se ja lično trudim da mediji u kome ja radim se bori za javni interes. Mislim, sad svako će to vjerojatno reći, ali mislim, eto, ja prosto u to verujem. I u tom, to je jedan od razloga što i organizujemo ovu vrstu diskusija i pre svega ono, razgovaramo i sa studentima, znači ne samo da bismo nešto pričali, već računajući s tim da će budući, znači pravnici, advokati, sudije, tužioci i uopšte donosioci odluka imati to u vidu i prosto eto, imali jednu širu sliku da ne bude nešto što je samo iz udžbenika, nego da imaju priliku da čuju iz malo drugačijeg ugla. Hvala puno. Ja bih da se zahvalim našim gostima. Gospodo, hvala vam što ste došli, što ste se odazvali pozivu Južnih vesti. I hvala vama koji ste došli. I samo da napomenem da je ovo prvo u nizu od 6 tribina koje ćemo tokom meseca održati u Beogradu, Novom Sadu. I krajem meseca ćemo ponovo na ove ili slične teme biti i u Nišu, na tribini o kojoj ćete biti blagovremeno obavešteni. Pa se nadam da se vidimo tom prilikom. Hvala vam još jednom. Hvala. Završi.